Gradonačelnik Čačka Milun Todorović primio je danas profesora doktora Omera Devaja, koji je tokom jutra izvršio dve operacije metodom totalne laparoskopske histerektomije. Doktor Devaja u Londonu radi već godinama. On je ovde sa ciljem da uvede naše lekare u laparoskopsku hirurgiju u lečenju malignih tumora grlića materice i ženskih genitalnih organa, koja se za sad rutinski ne primenjuje u našoj zemlji. Danas smo uradili dve laparoskopske histerektomije, od kojih sam ja uradio prvu, a doktor Urošević drugu uz moju pomoć. Prema tome ja verujem već od sledeće nedelje, ako bude pravih pacijenata i dobro selektiranih, oni će tu priču nastaviti. Ovo je samo neki podstreh i na neki način da ih ohrabrim da na taj način i u tom pravcu i nastave. U Čačanskoj bolnici pre dve godine pokrenuta je laparoskopska ginekologija, a na današnjim operacijama pacijentkinjama su izvađene materice bez hiruškog zahvata. Mi smo zaista napravili sa njegovim dolaskom ogroman iskorak u ovoj priči i za neko relativno kratko vreme od kad radimo, od kad smo krenuli sa laparoskopskom ginekologijom, to nekih 2,5 godine unazad, mislim da smo zaista napravili ogroman pomak, da je naše odeljenje za kratak, relativno kratak period uspelo da dostigne neki približni nivo evropskih opštih bolnica na temu laparoskopske ginekologije. Prema rečima Uroševića, pacijentkinje se osjećaju stabilno i veruje u brzu rehabilitaciju. Ovu priliku iskoristio je da se zahvali gradonačelniku Milunu Todoroviću i Rotary klubu, koji su obezbedili sredstva za histeroskop, koji će u naš grad, kako naglašava, stići za par dana. On je jedno od najvećih evropskih imena iz ove oblasti. Ono što raduje posle današnjih intervencija sa kolegama Čantrkom i Uroševićem, koji su u stvari najzaslužniji za njegovo gostovanje u Čačku, jeste optimizam u naše stručne kadrove i mi to znamo, to ništa nije novo za nas, ali volimo da je neki eksperti zaista tog kalibra to prepoznaju i vide. Imamo izvanredne stručnjake, imamo izvanredne mlade lekare, hoćemo brže da se razvijemo, da napredujemo i da još više specijalizanata mladih lekara uključujemo ovaj rad. Taj proces se nastavlja. Ono što dr. Urošević nije rekao, on će veoma brzo otići u London kod profesora na dodatne edukacije, a onda svoja znanja nova iz nekih novih oblasti prenositi svojim kolegama u opštoj bolnici u Čačku. U Srbiji rak grlića materice je po učestalosti obolevanja drugi, a po učestalosti umiranja četvrti maligni tumor među ženama. Dijagnoza ovog malignog tumora se godišnje postavi kod oko 1400 žena, dok više od 500 njih svake godine umre od ove bolesti. Stope obolevanja i umiranja od raka grlića materice u našoj zemlji su među najvišima u Evropi.